Reper MC Stojan i 22 godine mlađa pevačica Zorana Mićanović digli su buru u javnosti zbog svoje veze, ali raskida koji je ubrzo usledio. I nakon što su raskinuli, oko njih dvoje podigla se velika pompa, zbog čega se prati gotovo svaki njihov korak. Njih dvoje, naša ekipa, leto su snimila na Crnogorskom primorju na jednoj privatnoj plaži. Međutim, sada su zaintrigirali videom koji je Stojan objavio na svom Instagramu, a na kojem se vidi koliko su bliski jer je ljubi u rame. "Da li sam tebe naježio?" pitao ju je Stojan. "Mene jesi," odgovorila je Zorana ne skidajući osmeh s lica. Upravo zbog ovog videa ljudi su uvereni da su njih dvoje svoju romansu obnovili. "To je ljubav kad pobedi. Kako ste preslatki, bravo, joj, divni ste, opet ste se pomirili," samo su neki od komentara i znatiželjnih pitanja. Podsjetimo kako pišu domaći mediji, njih dvoje su sada rešili da obnove vezu, a prvi put nakon pomirenja Stojan je objavio njihovu zajedničku fotografiju. On je podelio na Instagramu sliku njega i Zorane iz lifta na kojoj su u potpuno opuštenom izdanju. Njegovi pratioci odmah su počeli da komentarišu, a bilo je i oni koji su bili sumnjičavi s obzirom na to da njih dvoje na slici nisu bili blizu jedno drugome. "Penjao sam zbog nje, pa zopustio sam bradu. Moja šaci ima guzu najlepšu u gradu. Radio sam jednu, drugu, treću tetovažu. Audija 7 pokon za njenu garažu." Od kada se pojavio na javnoj sceni, intrigira javnost svojim izjavama i zanimljivim pesmama, ali tako i ljubavnim životom koji je previše buran. "Kada hoćeš, kada je nešto ozbiljno, znači neka veza i tako dalje, onda se trudiš da vidiš da li neko s tobom iskoristi ili, mislim, nikad ne možeš do kraja da znaš, jer neko ume jako dobro da glumi i tako dalje, sve to, mislim, tako u životu, tako da dešavalo se kako dalje." "A da li devojke više mole tebe ili ti njih?" "Bravo ti kažem, kad sam bio manje popularan, ja sam se više trudio, pa sam malo prestao da se trudim, pa se sad opet trudim i tako. Jer mi je to nekako ta lepota u tom osvajanju devojke, nema ništa lepše od toga. Kad je sve onako nekako na izvolte, brzo se tu izgubi interesovanje, emocije i sve ostalo. I strast. Ja sam čuo da ti umeš da za jedan večer prevedeš po dve, tri ribe u nastupu. Pa ne znam kako se zove, može, kad sam bio mlađi to sad Da se ozbiljni ili šta? Pa delo je baš ozbiljni, da. Yes. Mislim nešto mnogo mator, ali sam se ozbiljio. Pridružio se masovnom trendu i protestu protiv modne kuće Balenciaga, pa je sve šokirao snimkom kada je isekao patike ove dizajnerske kuće koje koštaju 900 evra. "Pa jel vam ja ličim da radim ove nešto iz fazona, mislim. Ja se inače u medijima ne pojavljujem, tako da kada sam ispratio tu celu situaciju, znači vezano za iskorišćavanje dece, ja sam jako osetljiv na neke stvari, pogotovo na slabije, na mlađe, na nemoćnije, tako da kad sam to sve video, bilo mi je to katastrofa i jednostavno moj možda glas ne znači mnogo, ali možda i znači da se čuje, da se vidi, jer ne znam da li neke javne ličnosti su pričale, nisu pričale, ja o tome, znači nisam je obraćao pažnju mnogo, ali kad sam stvarno video, ispratio sve šta se dešava i šta je zaista, i zaista, znači mi živimo u jednom tom, znači Matrixu, ali dobro, kako se zove, svi se borimo na neki svoj način i ja sam, eto to je moj, znači neki revolt, gde sam ja to uradio čisto da podržim i na neki način skrenem pažnju na to dešavanje, jer mi je to stvarno katastrofa i... "A drugari kažu kako više voli BMW, na YouTube-u ona stalno sluša moje pesme, tata joj to brani, kaže razbiće joj TV, kupit ću ti luče novi jer te volim, baby." Poslednjih godina počela je priča kako upravo ovaj pevač kupuje milione pregleda na YouTube platformi. Stojan priznaje da ulaže novac u reklamu, ali ne i da kupuje preglede. "To svako radi na estradi. Znači svako plaća reklamu, znači neko daje manje, neko više, to je to. To rade sve firme u svetu, to je normalno. Advertising je nešto što je, znači, da dođe brže do ljudi.